Dobar dan, vreme je za novi recept. Danas pripremam nešto slatko, bit će to jedan fin i kremasti kolač. Glavni sastojak je jedna namirnica koju ne očekujete u kolaču. O kojoj namirnici je reč, vidjet ćete u receptu, zato prelazimo odmah na sastojke. Danas pripremam čokoladni krem kolač za koji je potrebno pripremiti. Za koru 100 g mlevenih oraha, 20 g mlevenog suncokreta, 50 g mlevenih ovsenih pahuljica, 100 g urmi, 1 kašika kokosovog ulja, 1 kašika kakaoa, 1 kašika kakao komadića i 1 do 2 kašike vode. Za krem je potrebno 250 g kuvanih leblebija, 1 kašika tahana, 1 kašika kokosovog ulja, 100 g čokolade, minimum 70% kakao, 3 do 4 urme ili 1 do 2 kašike kokosovog šećera i 50 do 60 ml vode u kojoj su se kuvale leblebije. Prvo ću napraviti koru, odnosno podlogu za kolač i pomešat ću sve sastojke. To možete naravno uraditi u blenderu, ali ja nekako volim da to radim ručno jer volim da ostavim teksturu pod rukom i onda znam tačno koliko još i tečnosti treba da dodam. Tako da ću sada krenuti da spajam sastojke. Dakle, dodajem ovsene pahuljice, zatim mleveni suncokret, orahe, urme, dodaću jednu kašiku rastopljenog kokosovog ulja, na kraju dodajem ove kakao komadiće, ja njih jako volim, volim kad osetim onako da krcka pod zubima. I na kraju ću dodati prvo sada jednu kašiku vode, a po potrebi, ako bude baš trebalo, onda ću dodati još jednu kašiku. I sada ću sve to ovako lepo rukama obraditi da se fino sastojci sjedine. Urme, ako je potrebno, morate malo potopiti u vodu da omekšaju. Onda se lakše ljušte, a i mekše su. Evo ovako, vidim da neće biti potrebno da dodajem sad više vode, ovo je sasvim dovoljno. Masu sam stavila u kalup. Kalup treba da bude prečnika nekde 18 do 20 cm i dobro bi bilo da stavite papir za pečenje kako biste lakše izvadili kolač. I evo sada treba to fino ravnomerno rasporediti masu. Lepo ga utisnuti. Ovako. Da, potrudite se dakle da to bude što ravnomernije. Evo ovako. I sada ću ovo staviti u frižider da se ohladi, a za to vreme ću pripremiti krem. I sada prelazimo na pripremu krema i dolazimo do glavnog sastojka, to je leblebije. I sada ću leblebiju izmiksati sa jedno 50 do 60 ml vode u kojoj se kuvala. I sada stavljam ostale sastojke. Stavit ću čokoladu. Čokoladu sam otopila na pari. Evo ovako. Dodat ću urme. To je zaslađivač. Možete staviti i kokosov šećer, šta već želite. Ili možete kombinovati jedno i drugo. I to prema svom ukusu vi sada doterajte. Ja ne volim previše slatko, pa sam stavila ovu meru, ali ako je potrebno, dakle, dodajte ili još urmi, ili kokosov šećer, ili kombinujte jedno i drugo. I sada ću ovo još izmiksati, da bi se dobila jedan fin i gladak krem. Znači, treba dobro izmiksati dok ne bude onako fino i glatko. I evo, sada ću staviti krem
Lepo sam ga izmutila. Nanosim na koru, ona se taman fino malo stegla. I krem treba lepo ravnomerno naneti. I evo sad, lepo sam ovo sve koliko sam mogla izravnala. Tako. I sada stavljam u frižider na par sati da se lepo stegne. I evo, nakon nekoliko sati kolač se lepo stegao i sada ga možete samo posuti mlevenim orasima, ako volite ta orahe i ako volite čokoladni kolač, ne, mnogo kom. I evo, nakon nekoliko sati kolač se lepo stegao i sada ga možete samo posuti mlevenim orasima. Ako više volite voćnu notu, voćni kolač, onda možete staviti neko voće po želji. Pošto je sada sezona jagoda, ja ću staviti jagode. A vi možete, dakle, staviti već voće koje volite. I evo kako to lepo izgleda. I ne samo da lepo izgleda, već je vrlo ukusan. Nadam se da će se i vama dopasti. Toliko za danas. Pozdrav do sljedećeg videa.